Nacionalna aviokompanija Air Srbija dobila je svoju prvu poslovnicu u Beogradu, u prostoru nekadašnje poznate JAT-ove poslovnice kod Crkve Svetog Marka. Poslovnicu novog srpskog aviobrenda otvorili su ministar privrede Saša Radulović i generalni direktor Air Srbije Dane Kondić. Air Srbija je prvo javno preduzeće koje je postavljeno na zdrave noge, rekao je Radulović. Rekli smo da hoćemo zdravu državu i zdravu ekonomiju, da preduzeće moraju da posluju sa profitom, da moraju da imaju pružaju dobru uslugu i dobru robu i da u konkurenciji na tržištu ostvare svoj uspeh. Ovo je prvi primer kako ćemo postavljati preduzeće na zdrave noge i u, ja mislim, u svetskoj konkurenciji ćemo imati jednog dobrog predstavnika Srbije zajedno sa Etihadom. U naredna dva dana Air Srbija promotivno nudi svojim budućim klijentima mogućnost kupovine dve karte za letove Air Srbije po ceni od jedne.